se Valentini, da čujemo njenu drugu pesmu, Ivanova Korita, Merima Njegovine. Da li je neko uticao na izbor ovoga? Pa da li ste davali neke savjete ili nešto? Sve je ona sama držala se svog plana, jel tako? Odlično. Evo, ona se već ovdje sam razigrala onako lepo. Možda joj bude folk varijanta više odgovarala sam. Da ćemo da vidimo.